Pa to je pokret okupljen oko jedne harizmatične ličnosti. To je, doktor Nestorović je veoma sličan Donald Trump. Mm -hmm. Ekscentričan, omrznut od mnogih, obožavan od drugih. Nema idealan osjećaj za selekciju Trumpa. Isto kao i Nestorović. Mm -hmm. Ali to ni malo ne smanjuje šansu jednom Trumpu da osvoji američke izbore sa svim onim što proizilazi iza toga, a sa vrlo šaljivim izjavama, osmehom, naranđasto-žutom kosom i svim onim stvarima koji idu uz njega, optužbama najrazličitijih tipova, ali ljudi su magnetski vezani za to. Pazi, mi danas živimo u jednom robotskom vremenu. Većina političara izgledaju kao roboti. Poslušni roboti koji klimaju glavom, da, jeste, ovde izgovaraju i na drugim mestima razne rečenice, to ljude uopšte ne dodiruje. To ne dodiruje, to ide preko površine svesti, ljudi slušaju, ali nema nikakvog uticaja na njih. I onda se pojavi neko harizmatičan, poput Nestorović. Nije jedini, ali on je najpoznatiji primjer. Jel' bio u, na izborima sa Boškom Obradovićem? I šta je bilo? Jel' prešao cenzus? Jeste. Jel' bez njega Boško prešao cenzus? Nije. A je li Nestorović prešao cenzu s nekim drugim ljudima? Jest. I opet će da pređe cenzus. Uh -huh. To je jasno kao dan. Kogod išta razume o srpskom narodu, on to razume. Pa kada bi Putin, da uzmem jedan primjer jednog najpoznatijeg i harizmatičnog lidera, rekao sutra proglašavam Rusiju carelinom, imperijom. Jer bi neko od njegovih saradnika ili glasača rekao, ali izvinite, mi smo republikanci. Do sad nismo pominjali nikad monarhiju. Zašto bi bili monarhije? Ma nema šanse. Zato što se ta, to tako se komentariše klasičnom političaru. A harizmatičnom lideru se kaže to majstore, bravo, nisam se setio, ja isto mislim što i ti. To je ta tajna. To je otlučavanje srca. Kao što nečiji pogled fatalni uvede u ljubav, u zaljubljenost, ljude koji uopšte ne poznaju toga koga su prvi put pogledali i zaljubili se u njega ili nju. To je posebna tajna. Ne uči se na političkim naukama. Ne postiže se u ovim političkim školama, ni na fakultetima, ni, na, ni sa doktoratima. On dođe, osmehne se i tebi je lakše oko srca. Bolje se osjećaš. I kakve veze ima, kakav je program? Kakve veze ima da li će imati šajkaču ili će imati orlove na, na, ovom, na reveru? Znači on 100% na svim izborima, dokle god bude želeo da učestvuje, on prelazi cenzus. I to može da ga više stroko uveća. Jer ovde ljudi koji ga vole, oni ne vide rasko. Oni vide izdaju. Ljudi koji je ono napredio. Ljudi koji nisu imali nikakav politički značaj. Nikakav. To ne znači da su oni glupi. To ne znači da oni nemaju svoje biografije. To ima, Ali takvih ima ljudi koliko hoćete. Pa nisu prešli cenzus i nisu uspeli se udenu u politiku. Pa mi imamo ovde primere od Pekića. Dobate Bate Živinovića, ako hoćete imate primjera ljudi koji su pokušali da svoju privatnu popularnost pretvore u političku i nisu uspeli. On ima ne estradnu, već baš političku, harizmatičnu popularnost. I zato je bilo jako dobro za našu državu da nekako napravi dogovor sa njim za početak da se zajedno branimo od obojne revolucije. To je obavljeno. To je obavljeno. Neko može da pocenjuje to. Ali kad je on na vašoj strani protiv obojne revolucije, to vam više doprinosi nego neko ko viče žive li vi, a ne doprinosi ništa. Ili otprinosi. Tako da ste strane, e, njega treba tretirati... E sad što mene zanima, ovi ljudi koji su se, oko, bilo da su ostali oko njega ili su, a većina nije, oni neće... Većina od te sedmorice, da, ne, da. Većina ne, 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 naravno, dovolimo, ne većina glasača, ne većina prijatelja oni ne žele da priznaju ovo o čemu vi sada govorite u svojim javnim nastupima a to je da je u političkom smislu njih napravio branimir nestorović dakle oni jesu imali svoje biografije postupak tako smo mi tako smo mi napravili hrvatsku uh -huh. 1918 godine i 19 mi smo svojom krvlju svojim stradanjem napravili organizovali onaj deo države koji je pripao hrvatskom i slovenačkom narodu to smo mi uradili šta smo dobili za nagradu jesu nam priznali oni to ne Jer se to inače priznaje kad ti neko nešto učini, a ne ucenite, ne uslovite, nego pusti da to bude na nivou slobodne reči. Ne, ne priznaje se to. Tako i oni. Oni će to priznati onog trenutka kada na sledećim izborima gde budu učestvovali, budu pali ispod cenzusa. Nema šanse da oni pređu cenzus. To je odmah ja vam, odmah potpisujem ovde. Ne zato što mislim nešto loše o njima, nego mnogim drugim ljudima, takođe intelektualcima, vrsno zanimljivim ljudima, i možda interesantnim nego što su oni, koji isto tako ne bi prešli taj cenzus. On prelazi. To je ta tajna. On je taj fatalni čovek srpske politike koji privlače ljude emocijom. Znate, danas